Ovaj vuk je čak odbio i dobro meso mleveno. Vidite ljudi. Dakle, ovaj vuk odbio je izuzetnu bobontu mlevenog mesa. Što znači da je šta? Si t t t. Znači da je ovaj vuk sit kao nikad, kao nikad. Ovaj vuk je sit, ljudi. Samo tako, dakle, bobonta, dobra mesa, a on gleda. On gleda, e to je to. Dakle, on ne može čak ni to mleveno meso, bre. Izuzetno, izuzetno ne može. Što znači da je sit, t, t, t. Da je vuk sit kao nikad. Eto, toliko ljudi. Toliko od ovoga mog vuka koji drema. Koji drema kao nikad. Vidite. I on ne može da jede. Eto, to je to. I čak drema. Sit je izuzetno, izuzetno je sit. Eto, ljudi, toliko samo da znate. Dakle, ovaj vuk odbija sveže mleveno meso. Sveže. Eto, to je to. Toliko. Samo da se zna. Pozdrav svima. Pozdrav. Pa se vidimo, čujemo. Zdravo, zdravo.